Razgovarao sam danas sa rukovodstvom kompanije Sloboda i pričali smo naravno o ovoj nesreći koja se dogodila tokom noći, o ovom akcidentu gde smo imali eksploziju u jednom, prvo pretpostavljamo požar, naravno onda je eksplozija u magacinu u kome su se nalazili upaljači i određene komponente, dakle nije bilo artiljerijske municije ili tako nečega što sam imao priliku da čujem u nekim od medija. Dakle, nije bilo takve vrste municije, što naravno ne znači da je opasnost u potpunosti još uvijek otklonjena i tek kada prođe vreme koje je predviđeno pravilnicima i kada bude potpuno bezbedno da se priđe, istraga će pokazati šta su uzroci požara, odnosno eksplozije koje su nakon toga usledile. Ono što je dobro da se kaže, zaista brzom intervencijom rukovodstva kompanije, evakuisani su radnici koji su radili u krugu fabrike, ovde niko nije ni povređen, niti stradao, dakle što je odlična vest jer ljudski životi su najvažnije. A naravno ono što je meni bilo važno i da možemo da zaključimo da očekujemo da ćemo tokom vikenda u potpunosti ugasiti sve i da će kompanija biti potpuno sposobna da već od ponedeljka nastavi sa redovnim radom, jer ovo je jedna od naših najboljih kompanija koja ove godine ima ugovorene projekte do sada već preko 50 miliona evra, dakle izvoza. Mi se nadamo i više od 70 do kraja godine, plus naravno onaj deo posla koji ima i sa Ministarstvom odbrane. Mi planiramo da preko 600 miliona dinara angažujemo da bismo faktički nabavili sve ono što je potrebno za jedinice naše vojske. I drago mi je da oni veoma ozbiljno i proaktivno rade na ovom i pored svega što se dogodilo, da već u ponedeljak imamo potpuno bezbedno, naravno, to će biti prioritet da se to uradi, da već od ponedeljka nastavimo da radimo, da bismo mogli da ispunimo sve ono što hrani preko 2000 ljudi koji rade u ovoj kompaniji. Tokom dana očekujem da jedan od helikoptera, naravno to će biti i procena nadležnih stručnjaka i ljudi iz ratnog vazduhoplovstva, jedan od helikoptera vojske učestvuje u gašenju, faktički koji će vedrom, zahvatajući vodu, bacati preko 4 tona vode na ovu lokaciju. Mi se nadamo da će to biti i dodatna pomoć, a nakon 24 sata od poslednje detonacije, kako pravilo i kažu, moći će da priđu i, da kažem, jedinice, pre svega ljudi koji su stručnici iz oblasti pirotehnike, da procene, a onda naravno i vatrogasci koji će po potrebi još procenjivati da li je potrebno još nešto se ugasi. Moram da kažem da je, pored uvek, ovo je teška vest, uvek je ovo loša stvar, procenjivat ćemo naravno i štetu, ali sreće u nesreći je što se radilo o izdvojenom magacinu u kome su se nalazili upaljači i te određene komponente, dakle ništa u krugu fabrike se nije dogodilo neposrednom, odnosno u krugu onih delova fabrike koji su vezani za neposrednu proizvodnju. Tako da mislim da smo izbjegli neki najteži scenarij što se tiče naravno materijalne štete. Naravno, najvažnija stvar je da niko od ljudi nije stradao, su svi životi sačuvani i očekujem naravno da posle analiza koja će biti u narednoj nedelji i narednim nedeljama i istrage koje će sprovoditi nadležni organi, dođemo do svih podataka koji će govoriti o tome kako je šteta nastala, odnosno kako je nastala cela situacija, šta je ukupna šteta i šta su mere koje treba da se preduzmu da bi se ovako nešto u budućnosti izbeglo.